Prošle godine u našem porodilištu je bilo 585 porođaja, 589 beba. Preprošle godine isti broj, znači 589 beba, tako da zadržavamo trend i natalitet, znači ne pada u našem Pirotskom okrugu, jer se u našem porodilištu porađaju tako trudnice iz Bele Palanke, Dimitrovgrada, Babušnice i Pirota. Tako da ja mislim da je opremanje porodilište, osavremenjavanje uslova rada na našem porodilištu i pružanje bolje kvaliteta usluga doprinelo da stvarno natalitet bar zadržimo na tom nivou i očekujemo da ćemo možda ove godine da budemo i bolji. Tako da stvarno ovih godina trend i natalitet stoji, a to je dovoljno u ostalim porodilištima, mada evo sad čujemo po najnovim nekim podacima da sva porodilišta gde se ulaže u njih dovodi do porasta blagog, znači nataliteta. Mi očekujemo da ćemo u ovoj godini imati taj porast i to je to. Što se opreme tiče, imate se ono što je potrebno, ima nešto? Što se opreme tiče, mi sad imamo stvarno zadovoljavajuće uslove za rad i naše majke i porodilje i trudnice stvarno mogu da očekuju jedan visok nivo pružanja kvaliteta uslova u našem porodilištu. Očekujemo da taj trend nastavimo. Ima još par situacija koje trebamo da popravimo, da uložimo, ali to je stvarno minorno na ono što je bilo neophodno, a uspeli smo da donesemo, to je dovedemo u Pirot. Tako da stvarno smo trenutno zadovoljni kvalitetom opreme. Vi znate da smo otvorili i apartman za trudnice, mi smo jedno od retkih porodilišta u Srbiji koji ima apartman za porodilje, gde su stvarno uslovi apsolutno, tako reći, približni, idealni i pružuju komfor i mami, i majci, i bebi, tako da stvarno to je nešto što opet možemo da kažemo kao jedan benefit za grad, za naše dame. Oko 400, baš iz Pirota uvek budi između 420 i 470. Znači, oko 200 novorođenčadi su, 200 do 250 je iz ostalih opština, znači Bele Palanke, Dimitrovgrada i Babušnice.